I pozdravljam ljudi, ovdje je Koč Hrade. Danas, šta radimo? Danas imam tužne vesti. Al baš tužne vesti. Znači, meni, pošto imam, ja imam jednu stream scenu u kojoj, napravio sam je sad nova, u kojoj ja, kao ima slika, stream počinje uživo, subscribe i tako te gluposti pišu i chat pored. I ja mislio da će da mi snima, kao snima mi samo ekran. Na kraju, bila je selektovana ta scena. Na kraju se snimalo, znači snimao se ekran preko te slike i kao chat pored, ali pošto nije to bio stream, to nije bilo chat. I pustit ću, znači stavit ću vam jednu sliku. Znači, kako je to, ali nismo nešto puno uradili, napravili smo ovu trsku, skonto sam da može da bude i u vodi, ali nećemo da je stavimo u vodu, nego ćemo fino ovdje da je stavimo. Ovdje sam našu ulaz u brod, kako mogu da uđem u brod. Malo smo dalje kopali, oba. I skonto sam da to nađem. Vaj cave! Taj cave sam skonto. Njega ću da zagradim. Zašto mislim da nisam još spreman. Ovo smo proširili na 3 bloka i tako ću od sada kopam. Napravili smo... Čekaj. Skonto sam da mogu... Šta? Slash G 1-3 slash game mode 2-4 4-4-2-4 slash game slash game mod slash slash T 6-7 slash time 8-11-3-3 slash 1-4 1-4 1000. What? Say what? Ok, sjetio sam se da mogu time set day. Uglavnom, taj cave sam skonto dok sam kopao, bilo mi nešto zombi i neki pauk koji su mi se čuli. Ja ono kopam, kao onaj treći blok i skontam cave. I u cave, kad sam skonto to odmah sam... E, vidio ovaj način. Odmah sam zatvorio. Dobili smo... Napravio sam štab za pecanje i da, između te one prve epizode i one propale epizode sam napravio farmice tu i tamo, jer nisam teo da dovodim zemlju sad tamo. I evo narasla jedna, imam. I to je to, do duše, malo se nafarmo drva i to je to. Glavno, šta ćemo da radimo u ovoj epizodi? Premeštamo se! Da, dobro ste me čuli. Znači, ovo sve može da mi stane u inventori. 1, 2, 3, pa da. Premeštamo se. Zašto? Zato što ne mogu ovdje više da budem. Ne mogu ovdje više da budem. A ostalo mi je još jedno. To ću taman za trsku. Ne, čekaj. Okej. Uglavnom, gdje mi je... I zašto ja imam... Da, ja imam dva. Okej, nema veze. Uglavnom, napravit ću boat. Je se ovako pravi? Jedan boat. Okej, i ovo ćemo ostaviti ovdje. I uzet ćemo ovo. Ovo sam zaboravio da uzmem. Uzet ću to. De. Gdje još tih, onu ribicu.
Tu se negdje postavio, ali nije sad bitno. Znači sad je bitno samo da uzmemo brod i plovimo. Kako se? Aha. I moram da jedem. Znači, kako se ono skreće? Aha. Ja sam zaboravio Minecraft da igram. A gdje je ona ribica što sam je vidio? Otišla? A, nema veze. Uglavnom mi ćemo imati biftek u ruci. I sad idemo negdje, tražimo neki bajom dobar, neki otok, nešto. I sad... I da, onaj brod napuštam, zato što... Mislim, svakako ja ću tu... Možda se vratim negdje, F3. Ka, gdje je to? To je, znači, tamo negdje. Okej. Okay. A mi idemo ka onom plavom. Znači, F3, okej, okay, okej, okay, znam. Okej. Okay. I sad... Ja ću vam se javiti dok nešto nađemo. Tu smo selo, mislim da ću tu da se uselim. Aj sad reci. Ne, jel to ono loše selo? Tu imaju oni napadi i ona čudesa. Ne, kako se ši... Aha, levi šest, okej. Okay. Jel to ono loše selo? Opa, pa nije loše kad ima ovo. Nije lo... A, nije loše. Ovo ću da bacim za malo krompira. Belu boju ću da im bacim za malo ovoga. A šta je ovo? Slatke bobice. Šta bi mogo? Nit bi mogao da bacim za slatke bobice. Uglavnom, ja mislim da će ovdje da su. Ne. Jel to dobar? Jesi ti dobar? Halo? Okej, ti si dobar. Šta ti imaš? Ha? Pa malo si skup. A, šta ti misliš? O, gledaj ovo, ova kadica. Okej, ništa. Daj mi lebac. Daj da obučem ovo. I daj mi kacigu. Jednu. Gdje je bela boja da ja ono... Daj mi dederga belu boju. Dederga belu boju. Uzmem belu boju ovako. Und ovako. Lako stavim i sad sam sav bel. Tako. Nema veze ako sam ostavio onu kacigu što... Šta je ovo? A, gledaj campfire. O, čao. Ili gledaj crnu mačku. Čao, šta ti daješ? 15 cvjetka. Možda si malo presko, a? Šta ti misliš? Šta ti? Ništa. Ni ti ništa. Šta radite? Tradiciju za ništa. A šta je ovo? Šta je ovo? Ovo su podstanari i stanari. Gdje da vam nešto ukradem, podstanari i stanari. Šta je ovo? Sema bundeve. Ne treba mi bundeva. Šta će mi bundeva? Da ovog podstanara da posjetim. I pomoći ćemo, malo ćemo srediti ovdje oko kuće, da može da uđe ovo drvo. Zbunjen sam previše. Okej, taj zvuk me toliko uplašio. Previše me jednostavno uplašio. Evo, čao mali. Pa jes vam siromašna kuća, ni čest nemat. A, ke, ovdje sam bio, a? Nisam.
Ovo ću sve da im otvorim. Je li to bilo nešto kao kada? Ja mislim da je to bilo nešto u fazonu kade. A ovi su toliko siromašni da opet nemaju čest. A šta si ti? Ti si mali. Hoćeš ti sad da me pratiš? Neće. Okej. Vatrica može da ubije. Viš što ovo nisam znao. Šta? Ja sam dobar, ti se ništa ne boj. Ja bežim. Šalim se, ne bežim. Vidiš, ja pomažem ljudima, ti tamo čuvaru. Vidiš, ja pomažem. Ajde. I sebi i njima. Tačnije, njima. Na plaćom šta je ovo? Aha. Ne, šta? I ovdje ću im uzeti jedan krevet da ne moramo stalno time sedaj. Znači uglavnom ovo. Uzet ću ovaj plavi, on mi se sviđa. Uglavnom, ja uzimam koji mi se čefne. A sad se meni čefnu ovaj plavi. Aha, on čita to. Okej. On čita sve u chatu, onaj M. Pošto se ja ovdje zovem AMD Milan. Kje šta je ovo? Aha, onaj rezač kamena. Vidim, na šta mi možeš izrezati jedan kamen. Dva. A 500 njih. Aha, ne samo na to.